Dobar dan, dobri ljudi. Danas je... čudan dan. Možda bude zanimljiv, možda bude velik. Odlučio sam da uradim Ironman sam. Tako da... uglavnom vrlo je zeznuto, jer... nemate svu onu podršku, nemate svu ono, sav onaj entuzijazam oko vas, nemate druge... trkače čiji adrenalin i uopšte sve to što zajedno radite jako pomaže. Ali evo, tu sam na ostrvu mesecima i uvijek sam onako negdje između toga da se spremim da radim Ironman ili ne, zato što je tačno na granici tih nekih ljudskih mogućnosti ili mojih mogućnosti. I onda... i ne znam kako će biti od početka, pošto znam kakva je trka. Znači, trka kad ste na njoj, onda onako, bar meni na početku, mislim da je tako svakome, onako, najčemerniji moment koji ja znam, mislim, dobro, izuzimam sahrane, je to jutro pred Ironman i svi su onako... znači, nije ono da ljudi žele da budu neveseli, nego jednostavno frka je i strah i ono knedlo u grlu i sve živo, zato što je to tolika i dužina i napor i nikad ne znate gde će vam koji mišić pući, šta će biti i kako će to da se uradi. Jer onda, ne znam, čovjek može da ide jako polako, ali onda, hej, pa ipak... hoćeš da se trkaš, da uradiš to brže. Sa većom brzinom dolazi sve veća šansa da nećete izdržati i tako. Tako da je jedan vrlo, vrlo zeznuta trka. A ovog puta nema ni trke, znači nema nikoga. Biću samo ja, idem na plivanje. Zeznuto je. I naravno, kao i pred svaku trku, meni sve kaže, ej, hej, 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 nemoj to da radiš. Jer zaista, lepota je u treningu, meni nije uopšte lepota u trkanju ili ne znam šta. Valjda zato što ja uvek nekako uzmem one izazove što su izvan mojih mogućnosti. I... nemam nikada neke šanse, naročito da pobedim na trkama i tako. Imam u plivanju i na biciklu, znači što se tiče triatlona, ti delovi mi jako dobro idu. Ali, svejedno. Ništa, vidjet ću. Mislim, gotovo sam siguran da plivanje ne bi trebalo da bude nikakav problem, isto tako i bicikl. Može da se zaveš, znači 180 km, morat ću još da pogledam koliko je tačno Ironmanska dužina. 3,8 je plivanje, znači eto, toliko ću otplivati. Sve ću raditi na ovom svom Garminu. Pa koliko on kaže, toliko sam preplivao i to je to. Plus minus 100 metara, nema veze. I stomak me... sve, znači... nemam ovaj osjećaj straha, anksioznosti... u nekakvim svojim normalnim danima, ali ovako pred... ako znam da ću raditi Ironman, onda mi je sve... I evo, neki prijatelji i ja smo to radili u... radili smo trku u... u Subotici, to mi je bilo onako sasvim lepo. Kad god mogu da radim s nekim, to mi je super. Mnogo, mnogo lakše je raditi s ljudima. Ovo nije o tome da se poželim, nego eto. Samo da prenosim iskustva kako jeste i... ali ništa, idemo. Ja stvarno nisam jedan od onih što su ono kao, da, možeš ti to, da, da, da. Ja sam uvijek mnogo više tiha boda, break runny. Tako da i po pitanju trka i ne znam šta,
metod je mnogo važniji. Method before madness. I ne znam, ugledam se na trkače koji su bolji od mene i tako, i uvijek gledam prema gore, uvijek gledam ljude koji mogu više da istrče, koji mogu bolje. I to je uvijek malo frka, zato što ono uvijek ne imate ono kao ja vidi mene što dominiram. A naravno brži sam od svakog koji je sporiji od mene, tako da. Ništa, vidjet ćemo šta i kako će da bude. Evo, gospođa već strči. Pusti Kozumel. Tu ću na ovoj plaži dole da krenem. Još sam na vreme. Ću krenuti pre 8. Ako da imam 16 sati da završim, vidjet ću kad krenem na bicikl, vidjet ću kako se osjećam. Da li ću uopšte ići jako biciklom. To je najvažniji deo taktike. Da li ću ići jako biciklom i onda pustiti da ono hodam, da se rasturam na, ili ću onako usporiti bicikl pa pustiti da bude 6-7 sati bicikl i onda da mi ostane malo te snage za trčanje. Ko bi ga znao. Ali evo, dolazi naša plaža i tu će biti zanimljivo. Nešto, 3,8 km. Sve da otpliva čiči iz rogače. I onda ćemo dalje da vidimo šta i kako. Bar nije ružno mjesto za plivanje. Ali dinosaurusi. Ok, voda nije hladna, odnosno jeste malo hladna, ali nije jako. To je to, sljedeći video već će biti početak Ironmana.